Vučića su zapravo pokvarili stranci. Vučić je verovatno, šta su oni sve njemu obećavali i dali, svakako da je tu bilo i mnogo para i mnogo obećanja. On je doživeo to da on bude glavni, da bude glavni u svojoj stranci, da bude, eto, na neki način glavni u državi, nije po hijerarhiji, ali sad da ne ulazimo u ustavna ovlašćenja, on je ipak samo predsednik vlade, ali ipak dovoljno jak da on može sam da odlučuje i u stranci i u vladi, faktički u državi, i to valjda sad zadovoljava neke njegove te unutrašnje potrebe. Da li je ostalo u njemu nečego od onog što zapravo on jeste, to će verovatno pokazati vreme. Kad se pojavi na nekoj konferenciji pa kaže, eto, ja činim sve u interesu naroda, svestan da će narod da me obriše na narednim izborima. On to zapravo šalje poruku, nemojte ljudi, molim vas, ako ja odem, ko će vam ostati. Dakle, potpuno svesno manipuliše narodnom bedom, socijalnom bedom, a da li će išta uraditi za građane Srbije? Neće.